Stumble Guys, ali video se završava tek kada ja pobedim. Tako da lajkujte ovaj video, ljudi moji, krećemo odmah. Znači, kao što vidite, imam 0 kruna i 0 pobeda. Ništa nema. Znači, ovo je potpuno novi profil. Tako da, hajde da vidimo hoću li ja uspeti. Znači, zamislite, pobedim, ljudi moji, odmah. Pa dobro, onda se odmah završi video. Ali, ljudi moji, osjećam u kostima da će biti moja pobeda. Vidjet ćete, osjećam. Evo, vidite. Prvi game je Tilefall. Ovo je najlakša igrica koja postoji, tako da vidjet ćete, pobjeda će biti moja. Evo, bukvalno, sad ćete vidjeti. Ajde, idemo. Idemo ovako, ajde, ajde. Znači, moja strategija je, ljudi moji, da sačekam da... Da drugi... A, nemoj da me guraš. Nemoj da me guraš, sestra. A! U majku ti toj. Okej, okej, okej. Evo, evo. Znači, ljudi moji, moja strategija je... Da ja lepo sačekam ljude i onda oni... O! Oh my god. Okej, evo ga ovaj. Okej. Ajde, idemo. Ui, evo ga. Uspeli smo. To je, ljudi moji, bilo jako blizu da izgubim, ali uspio sam zato što sam ja pro. Tako da prva runda. Ne, a stvarno zamislite, ljudi moji, da odmah pobedim. Pa to će biti genijalno, brate, ako odmah pobedim, to će biti genijalno, majke. Dobro, za sada, ljudi moji, vidjeli ste, išlo mi je savršeno. Znači, prva pobjeda, lagano. Idemo, ljudi moji, sljedeća runda, ajde. Znači, samo, brate, da mi ne daju neke teške mape, na primjer, fudba, joj, blok. E, pa, ajde, o, joj, više su se da ježi, ovo. Iskreno, ovdje ne, ne. Iskreno, ovdje nisam sad nešto mnogo... Jeste vidjeli, ljudi moji, ja sam prošao kroz ono. Oh my god, koji pro, jeste vidjeli, brate, prošao sam kroz ono, ja sam pro, jeste vidjeli, alo, jeste vidjeli, a, reši Stumble Guys, bukvalno. Ajde, idemo, ajde, umrite, brate, hoću ja da pobedim, aj bežite tamo, bre. Ne, kvalifikovan sam. Jesam stvarno kvalifikovan. Oh my god. Kvalifikovan sam se. Okej. Imamo Hot Wheels Hustle mapu. Ovo je, ljudi moji, drugi put kako igram ovu mapu. Stvarno nisam, ljudi moji, dugo igrao ovu mapu, tako da... Okej, idemo, ajde. Ajde, čekaj, ajde. Okej, idemo, čekaj. Jaj, bože, kako se plašim, jao, bože. Jao, bože, ljudi moji, ja se plašim da ne izgubim. Joj, ajde, idemo. Joj, izgubit ću. Ne. Jao, izgubit ću, ljudi moji, izgubit ću. Oh my god. Joj, izgubit ću. Ne, internet, ni slučajno, ne, nemoj sad da mi pukne, brate, internet sad, brate, znači sad, nemoj sad, čekaj, ajde, uproklet bio, brate, pobedio je vatrogasac. Marš, bre, nije, to je bila sabotaža, ljudi moji, vidjeli ste, meni je pukao internet taman kad sam ja mogao da pobedim, baš kad sam ja trebao da pobedim, mrš, bre, tamo, idemo opet, znači, brate, ne, znači, video se, znači, gasi se kada, brate, ja pobedim, znači, nema, idemo opet, brate, ona je bila moja pobjeda. Meni je bukvalno pobjeda. Vidi, opet imamo istu mapu. Idemo. Loko, baby. Ovamo i ovamo. Okej, evo ga. Oh my god, to je bilo tako blizu, brate, da izgubim. Jeste vidjeli za malo da sam pao. Znači, to bi bilo to. Ali dobro, opet sam, ljudi moji, prešao.
Sada imamo Humble Stumble. E pa dobro, ovdje nisam mnogo loš, iskreno. Nije sada se nešto mnogo normalno, nisam ni mnogo loš. Tako da, ajde idemo. Znači, pojavite ljudi moji, samo da ja ne padnem nijednom. I onda je moja pobjeda zagarantovana! Ne! Ne! Juj! Majku ti tvoju, prokletniče! Jedan, da ti majku tvoju... Evo da, uspio sam! Uje, brate, to je bilo... E, to je bilo za malo. Za malo, ljudi moji, da izgubim, brate. Jaj, okej, ali iskreno nikad mi ovako nije bilo dobro. Vi znate da ja obično uvek, ljudi moji, padnem 10 puta. I uglavnom se desi da, ljudi moji, izgubim, uglavnom. A sad mi, ljudi moji, stvarno ne ide toliko loše. Okej, ovdje sam, ljudi moji, pao 2-3 puta, ja mislim. To nije baš dobro, ali sam uspio da pređem. Što je najbitnije. Tako da, ljudi moji, sad imamo posljednju rundu. Poželite mi, ljudi moji, sreću. Znači, ovdje sada... Sve ili ništa. Joj, Cannon Climb. Jao, ljudi moji, poželite mi sreću, idemo, ljudi moji, poželite mi sreću, bukvalno sad mi sreća treba, znači sad mi je sreća najbitnija, znači ništa mi sad nije toliko bitno osim sreće. Znači, ljudi moji, idemo, braćo, idemo, sestre, lajkujte video, to je to, pobjeda je naša, čekaj, To, bravo, idemo, ljudi, idemo, ajde, samo jako, ne mogu da verujem, brate, pobedio je ovaj. Aman, marš, bre, opet sam pokraden od svoje pobede. Marš, bre. Ja, ljudi moji, ne odustajem. Idemo, ljudi moji, ponovo. Sada šta je ovo? Cannon Climb. Super. To je igra koja mi je pokrala pobedu. Super. Ajde, idemo. Ajde, brate. Znači, proklet bio onaj sa trkačkim autom ili šta već, ovim ne autom, nego outfitom, trkački outfit. Znači, ej, brate, ja sam trebao da pobedim, zato što sam ja prvi put pokraden, meni su pokrali pobedu, tako da ja sam trebao sada da pobedim, ali dobro, nije važno, nema štete, došao sam uprkos tome da, da, ne znam šta sam to da kažem, nebitno, prešao sam, to je najbitnije, idemo ljudi moji, ajde. Ajde, sunce ti tvoje, dobro, evo ga, okej, ljudi moji, ja sam drugi prešao, dobro, i sada opet, ljudi moji, imamo posljednju rundu, tako da ako sada ne bude, ja ću da polomim staklo iPhone-a. Imamo super slide. Dobro, ljudi moji, neću da vas lažem, ali desilo se jednom da ja pobedim i u super slajdu. Tako da ovo nije... Ljudi moji, ovo nije kao nešto sad čudno, ali mislim da neću pobediti, zato što mislim da ste i vi vidjeli tamo neki lik, brate, već ono pred kraj došao, brate, znači nema šanse. Jedino ako se nešto ne desi, pa ne padne, dva puta ste mi pokrali pobedu, sada želim ja da pobedim, tako da ajde, nećeš. Ne. I on je pobedio. Marš bre. Šta je bre ovo? Opet sam pokraden. Mrš. Ljudi moji, idemo ponovo. Znači, ovo je moja, ljudi moji, posljednja runda. Ja sam igrao, samo nisam snimao, ljudi moji. Zato što sam se unervozio. Ali sada... Imamo blog dash, tako da, ljudi moji, hajde sada, ovog puta je pobjeda moja, 100% ljudi moji, znači nema šanse ljudi moji da ovog puta pobjeda ne bude moja, zato što vidite sa kim ja igram, bukvalno, znači nemoguće, svi imaju nubarski skin, mislim imam i ja, ali ja sam pro u duši. Znate, šta ako imam nubarski skin, ja sam pro u duši, to je najbitnije od svega, tako da ono, ajde idemo, vidi ovaj player, pazi, molim te, zoveš se,
god, ljudi moji, opet sam uradio, o ne, o ne, o o, o o, a, mrš, mrš tamo, aha, evo, pobjeda, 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 pobjeda. Evo ga, kruna, ljudi moji. Tako da, ljudi moji, eto, moja kruna je tu. Hvala puno, ljudi moji, na gledanju ovog videa. I da, pobedio sam. Pobedio sam, ljudi moji. Pobedio sam, bre. Reši.